И слика вам почин пуфен, да. Иди ой, мачарице. Боле да и бришем сад, как... него после у сад. Я снимаш? Чай си бежа, кобе. Ево. Идемо вою. Де ванда не иду в кола. Ево, Дарко слика. Кой го сликаш? Сенја. Што ти сметаю, мајс? Може. То, Мајсторовичу. Ај сад дај гуј назад. Заедно. Ево. Дај апарат. Камера и апарат су две ствари. Ај, виш кој е хотел парк, она бела там. Pa slikaj nekog šta slikaš bez veze. Ajde tebe ću. Ajde namestimo se slikamo svi zajedno. Pa kako ga će držati? Se vidi tamo. Pa vidi se, ali ne mnogo nešto. Dobro, ajde slikaj. Slikat ćemo se gore. Slikaj. Idemo. So, marševski čekor napred. A? Gdje je Majstorović? Evo ga. Evo i Voju. Ne puši muzicu. Evo viš pametno čovjek kuzi. Tekši tamo. Automatski. Pravi od. Ne, ne, dobro. Samo da nije polno. Kućinja, kućinja, kućinja. Ajde, stanite da vas sliče. Ovo. To se ništa ne vidi. To mora iz daljine. Kućinja, ništa ne vidi ako se razgovori što pravi. Moramo na ovako da slikamo, jer sunce što nam bije direktno. Ja, slikaš. A ne. Ohrid, ubav, ohrid mio, ti si meni uvek drag bil. Ajde, dođi stanu da te uđe. Sam malo u levo. Idi malo u levo. U desno. U desno, u desno. Kako mi je frizura? Pa isto. E, pa sad mi pokrivate crkvu što sam tebe uhvatio. Pa kako? Samo baraš si se. Čekaj bre, stani. Čuju se zurove. Čuju se bubnjevi zurove, visoko podivu se zurove. A 37... Nemam to. Što nije mi posao onog čamca? Koji je taj? Mama, Jo, tak jo, slikáš? Hej, nejsou víc nejvá, my jsme se mohli pojít, nejvá, víc ho nejde, to je jedno slikáš, ha?
MK zna. Nije znao, gdje prane pregave? A šta kad bi se popeo tu i onda se vidi? Ajde, popni. Samo čekam da prođe publika. Zašto? Sigurni. Ali uhvati ovako zastava da se vidi čije zastava. Raširi. Nije crvena, sigurno nije kineska. Da, može se misliti. E, bolje da je stavim pa da misle da sam bio na kineskom. Ne znam da se vrde, da se vidi zastava. Ma da. E, pa odavde bi bila strana slika. E, ajde. A dozgo neko da slika na dom. Evo, Žarko snima. Pa dobro, Žarko što snima. Sa hendom. Ambe, mene, da, da. Po meni Monro. Kako meni Monro? Ne, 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 ne. Kaj si moj, da, da. Čekaj, ne slika. Sluči se. Kad smo išli na taj rođendan kod te drugarice ovdje što je bila. Bila neka gužba, bio kon, da, bio koncert to što je ta prvesko ovdje doma na amfiteatru. I bila gužba i taksi, i taksi ovaj nije smio dalje da vozi i onda nas ostavi. Onda pravilo pa isto vreme kad je došao u rođendan. Da. Mečki na dupe, znaš šta je? Mečki na ruku. Kako brke kad smo tu došli. Dosta bre s tim brkom pičkamo na to. To je sve prijatno. Evo, wow. E, bre, ne tu to ligajte. Ovo je suja, to je se ligaj pa sram da mi. Što imaš da mene sviđa? Pa nerviraju me, ove što sam ovo. Na TV Miki. Pa i na TV Miki, na TV Majstorović ide. Pa će Zagorka da... Sevaju krvavnice. U aspirinima. U sredu prvi. O, da nešto. Ej, šekljivo. Znamo što šakas. Viš kut ide. Ali, što je bio kod nas u firmi, kao meni, koliko se razbesno, nešto smo pričali protiv firme i on, mene smeš da diraš, ali firmu ne smeš da diraš. Idi bre u pičku. Da, meni možeš sve da kažeš, ali za firmu ne dozvoljava. Tako mene tatko. Opet psujete, a? To moje. Moje, kada ovo tvoj tata vidi.
Može. A, stanite. Ajde tamo bunja. To je, to je bunja. To neki nije mirin. E, ovdje ga se sviđa. Ove plavu, petno bunje, što se sviđa malo. Daj, daj je para. Čuo se sam je, kad sam bio malo. Umen na srpsku. Pametan. Ne takav pametan kako mnogo pametan. Ako ne valja, slika je opet. No, dobre. Pa glupira mi se s ovom kamerom. Pa nek se on stane bez kamerom. Skloni tu. Je li dobra? Ne. No, dobro, Breno. A želim doći na kameri da se snimi ta slika. Okreni da vidi. Znači. Pa da. Čekaj ovako. Ali? Ne, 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 Снимаш све исто што и Нема у долни камера. Ето е витамин D. Imaš ovako kako hodaš. Od Svetog Jovana. Kresni samo jedan. Ajde, dakle, u toga slijedam za putaš. Može. Ajde, recu. Potpustit ćemo i vas. Nemaš ništa, zumiraš. Ajde, Darko. Ej, mamu, čekaj se s tukom. Ajde. Ne valja. Gače li, jebi ga mrakili. Ja ovo snikam čamac, daj ga. Snimaj čamac, Žarko. Snimio. Možda su mu baterije slabije, pa... Pa verovno. Pa daj dole, onda ćemo u crkvi slikati da mi je onako odjeti. Tako kad gledaš, znači ko... Pa da, pa ne može, to je daleko. Htjela ovdje da sednime, pak neko će mi sluči. Nema sad čabiti, dole, gore, sredi sad isti. Pa neće dole, više će crkva, onda recimo će mi uvoditi malo za 20 leca. Riste, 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 ko je slika riste? Ajde, uvijek sad kad ne slikaš. Ajde, jedno kadro. Ajde, smisleni bakar. Evo, pa mamo. E, ajmo dole, evo pa vam. Mi ako nismo te će ti varati najnimu. Ajde, povijem. Znate kaj mu je sve? Četim tu kad do mene, ma te držam da ne se strkavaš. Ajde, tamo je crkva da se gleda, može tako? Može, to je. Crkva obavezno. Riste, daj vas pulog jamba. Aj, Riste, aj, aj, uboj, uboj, ajde. Darko? Ima me dover, babo Riste. Ne, ne, ne. Ne? Ajde, vidiš da jedeš. Treba da se zapali vedr svetlo. Dobro, škljocna? Ne. E, dobro. Ma bličat ne ti se... Ako, ako, ima sve. Ovo, bez bliča. Ne sekiraj se, to noće sam u kome, dobro. Hvala, Riste. Ništo. Gospod zdravije da vidiš. Čekaj, nade se ja da stanem od čim. Kaže, da ne sve. Ajde, ne dojdu. Pogledaj kako je, fantastična slika, fantastično nešto. Izvini, brate. Sad se pomerio, ali dobro. Čekaj, nek se napuni put. Ko je ovaj ovaj? Malo ko ti ga fatim, brate.
Molim. Opet ajde bre više. Ajde više bre, dosta. I vima ovako, ovoliko. Ne, oni ti imaš u stolu. Neću. Evo je već opet, ajde. Ne imam nešto. Kaže. Toto. Sad mi je pravilo. Nije u tome se stvar. Nego? Stvari da bude što manje. Šta ti vidiš to manja na sred negde ti ostane bez struje? A nosiš rezerv. Ništa mi ne znači što manja. Jedino neko... Snimaj malo onaj grad. Ma šta da snimam? Albanski grad, jaka stvar. Jaka mu stvar. Čuo. To je zato što nisi htio da uđeš da čuješ srce. Pukli se. Aj sad nas raširi krilo. Hop. To si ren. Stalo bi samo ono što mu perje stoji. Ti kažemo fucu. Ja sam da ga stoji. E, da sedeš. Mila, da sam bez čas. Ne vidiš, ali zato ne. Stane, kako istorče. Kad staviš oči, ne vidiš mi. Boks. A, ruka. Cele. Cele. Ti imao crkve, su crkve sa ovom. Da, nemamo da ga snimamo. Kako ono pao da snimamo. A? Ovo. A, suvenir od pauna. Ide u hranu za pauna. Evo ti kad preradi hranu pauna. Si snimio? Jesam. Dobro, pasi sam da mi ne upadneš. Znači ovo je vojni kamp, a? Ovdje je kuća. Mokar fosak. Pa vidi kako je.
Pa da. Počinje kiš. Da. Pa Sveta Petka se snima. Da. Ludujemo sve do zore. Stop! Ludujemo. Šta? Kako? Neka štampa možda. A, nin taj maganjok. Kao maganjok. Vidi vrbu. A gdje je tu crni dim sad? Vidi, evo je. Kako se mi... Ja, kako je lepa, snimam. To da ne znam... Srpčin hvatio, Darko, Sad će da pobegne gore. Kako je miš, to faca sad. Ja, ja, miš. To brzi. Ne, ne, gdje će da ide, vidi, vidi, vidi. Gore idi. Gosta je. Snimi ovo, ispod vode. Ja moram da stanem, ne? Ako je to bistro, ako da nema vode. Šta sam teo da se naslovi na ovu ujepu? Ali bi bilo dolje. Onda bi smeo da hodaš. Koliko je ovdje hladno? Plus minus dva. Plus minus dva. Gurni ruku pa će viš koliko je hladno. Ovo je izvor Crnog Drima koji se uliva u Ohridsko jezero, zatim se izliva iz istog Ohridskog jezera, ali kod grada Struga. Nemoj da prskaš. Ja bi ušao da te kupaš. Pije slobodno. Pa ne da pije bre, kakvi da pije. Boja popi malo. Se čuje da prisa. Neću siti. Žuta topka, tam je čamac, nema ih opa, ulazi u 50 metara, što ih kažu. Poslednji 50 metara. Da, vidi sad kako ti da pređe onaj malo grije. Vidi ga. A i sad ko daš kurinke. Tri su opet. Prvi, drugi, treći, ali ovaj...
Ovaj gubi treći gubi. Jao, mali kuri. Ne diži glavu, niš. Ne možeš da izdrži na mi. Da, evo stiže ga onaj treći. Evo prslo. Jao, mali kuri. Izdrži na mi. I jednom došla majka da me gleda tamo, kak mi je. I ona je tam i čanac, ma. Ne znam, da li su ovi naši dvojica. Ja ću ga vidim. Ajmo, ko će da izdrži čisto do kraj kralu doplivati, ali da će neki do 14 godina što je. Da. Aj će da uspe. Evo, je li popliva? Da, evo. Aj, aj sad. O, samo da vidi, oh. Aj. Sirne. Evo, gleda sad. Ne mogu. Staro mjesto. Čega što? Ribolov? Imaš onda vibracije. Isključena je da vibrira i da zvoni, samo da vibrira ili da prvo vibrira, onda da zvoni. Aha. Imaš to. Tu ima vibraciju. Ima vibraciju, ima. A da li ja da prijavamo, snimaš? Aha, klika. A vi isto. Da li bi si izvijek? Čim si se vratio za pari mjeseci? Ovo se njim ne vidi. A oni su daran. Oni su, vidim film i pa stoji. Eno bi deda. Pa devojci su gleda, devojci. Pa devojci. Neće moći dobro da ih odabiti. Ovo je se malo što zaušla. Ti ih imaj, Darko. Umjesto rec mi se pojavila neka tačka.